Pst, pst. Pero, Pero, me čuješ? Ja čuješ taj zvuk u pozadini? To je zvuk bezbednosti, Pero. Nikad mi nećeš pobeći odavde. Ništa te neće ubiti ovde. Bićeš bezbedan. Do kraja života, do kraja vremena. Ne mogu da se smijem zlim smekom. To bi inače bilo jako cool baciti ovde. Sam ti radi intro, Boško, dok noć pada u Rotonu. A, to uopšte nije problem. Ne, noć u Rotonu je skroz bezbedna. Sve okej. Bila mi je jednom zvezdana noć pre neki dan i pala mi je zvezda na tamo brdo, ali sam poginuo pre nego što sam uspio da dođem do tamo. Tako da je nisam pokupio. Stvaraju se čudovišta već. Shit, moram da spavam. Noćas će biti stream u 6. Biće stream ovog Material Energy-a 5. Znači, ovaj video je sponzorisan od strane Scans Live-a. Približavamo se polako kraju tog modpacka, odnosno te mape, tako da svratite, bit će zanimljivo, stvarno je cool mapa, a sutra će u 4, izvinjavam se, u 5, da bude opet mega live, super stream. Biće Rotten, ovo, biće Valhelzija i biće GTA 5 na kraju, znači isto kao prošle subote, pokušat ću isto da bude oko 8 sati dugačak, ako ne budem umro pre toga, ali valjda neću. Nego, na prošlom streamu, super streamu Rotena, sam pravio jednu jako, jako cool stvar. Znate kako Roten ima jako teška čudovišta, od kojih moram da se pazim? E, pa, ja sam malo odlučio da pobeđujem u Rotenu, tako da sam napravio veliku, veliku, kao, ogradu od lave, veliki kanal sam iskopao, skroz oko baze. Vidite, poprilično je veliko čudo, znači ide veliki, ovako, sve okolo ovog brda ovde i oko tamo one kuće i farme i cijela ona dolina tamo gde su mi drveće bila zasađena, sve obuhvaćeno u ogradi. Nije kvadrat, ovde imamo ovako odsečen jedan deo, sad ću vam to pokazati. I popunio sam sa lavom i vidite da spoljašnji blok ima jednu polu ploču kamena. Sad ću vam objasniti zašto sam to stavljao. Na streamu ljudi nisu baš skontali. A tu mi je ja sve vreme tražim krevet drugi gde, takođe ovo mi sve treba. Ovde ću možda, to se još razmišljam, sad sam kod tog dela koji je usečen, vidite. I još se možda razmišljam da produžim ovu stranu kroz ovu planinu, morao bi malo tu planinu da iskopam. I onda da napravim baš pravougaonik, da obuhvatim i tu planinu gde je portal u kanal. Pošto ta planina je trenutno van, a ono nether portal će mi trebati često i onda se razmišljam, možda je bilo pametnije da i njega uključim u to. Recite mi vi šta mislite, da li da produžim, mislim stvarno nije puno posla, već sam ovoliko sve uradio, samo bi evo ovde je manje više već na dobrom nivou, ništa ne bi morao da spuštam ili dižem, i onda samo tamo bi malo planinicu ono morao da presjećam, to je možda desetak blokova, nije puno stvarno. Tako da mislim da ću to da uradim, recite mi vi da li mislite to dobra ideja. I zašto sam stavljao polu ploču, to sam krenuo da pričam. Znači, zamislite sad sam ja neki zombi ili sam neki skeleton. Morate da se setite, skeletoni i zombi u Rotenu su pametni. Nisu glupi skeletoni i zombi kao u običnoj vanili. Znači, recimo ja sam ovde skeleton ili zombi i vidim igrača tamo i želim da ga uhvatim. Da sam napravio samo zid, oni bi prokopali kroz zid ili bi napravili blokove da se popnu preko zida. Da sam napravio rupu, upali bi u rupu i onda bi samo izgradili ponovo van rupe ili bi morao da iskopam rupu duboku 100 blokova ili bi samo pregradili preko rupe i prešli mostićem. Znači ja sam njih morao da prevarim. Oni su morali da... Morao sam da napravim da oni misle da mogu da dođu do mene. U suštini to je to. Ali, da sam samo stavio kanal lave, ne bih hteli da uskoče u lavu. Dovoljno su pametni za to. To i vanila mobovi znaju. Znači neće da skoče u blok u kojem je lava. Tako da sam morao da im napravim tako da misle da neće ući u lavu i da onda ipak uđe u lavu. I je kako sam to uradio. Znači, s ovog bloka na ovaj blok će sići zato što ovo nije lava i ne moraju da skoče, ovo je poloblok, samo će siđu dole. I onda neće hteti da siđu na ovaj donji blok zato što je tu lava, ali ne moraju da siđu na njega. Pogledajte ovo. Samo malo da priđu ivici bloka, znači čim stoje malo posle polovine bloka, počet će da gore, iako nisu u lavi. To je bug sa Minecraftom, jedan od najstarijih bugova, ne znam da li je bug iskreno, ali gorite u lavi čak i ako ne dodirujete lavu. Znači stojim na ovom bloku, a ne stojim u lavi i dalje gorim. I pošto je to bug, mislim da mobovi neće moći to da prepoznaju. Nisam još testirao ovo, tako da...
možda ne radi. Hoću na streamu sutra da testiram to i da počnem da osvetljavam cijelu ostrvu i da završim to i da počnem kuću da pravim sva što imam da radim na streamu, tako da navratite, bit će zabavno. Također, dodao sam jednu stvar u Rotten, još jedan mod, rekao sam to da ću dodati, tako da ću vam pokazati to. I lavu je bilo jako lako nabaviti, sad ću vam pokazati kako sam lavu nabavio. Vidite ove tankere ovdje, ove blokove. Jako se lako prave. Sad ću vam pokazati kako se pravi ceo proces, pošto mi treba još tih cigala. Prave se od stakla, slajmova, kojih imam puno zbog onih slajmova što me stalno napadaju, i od refraktori brikova. Refraktori brik se pravi pomoću, mislim, spaljuje se da bi se napravio pravi refraktori brik. Prvo se napravi mekani refraktori brik, a on se pravi pomoću ove specijalne gline koja se pravi pomoću ovih komadića te gline koji se prave udaranjem određenih vrsta kamena na envilu kamenom. Znam, zvuči komplikovano, zapravo jako lako, sad ću vam pokazati. Znači, treba mi mermer. Mermer može, između ostalog, može još par drugih vrsta kamena, ali mermer sam jedino uspio da nađem od svih tih vrsta. Stavim mermer ovdje i onda ga udaram, mlatim ga sa pikom kao što smo i prej radili sa drvetom ovdje. I posle par udaraca će se pretvoriti u te kao komadiće i onda od njih mogu napravim jednu Reku, od njih mogu napravim jednu ciglu. Jako se brzo ogladni kad se ovo radi, tako da morat ću da čekam proleće. Objasnit ću vam zašto. Imam puno novosti u Rotenu u suštini. Znači, stavim ovo i onda udaram. Jao ne, slime. Jao ne. Okej, okay. Ne, mrzim te slajmove. Mrzim ih, zapalit će me i onda ću da izgorim. Evo ga. Mrzim ti slajmove. Ne znam gdje se stvaraju, nikako ne mogu provalim koji su im uslovi za stvaranje. E, i onda kad imate to, od toga napravite glinu, od te gline napravite cigle i onda tu ciglu stavite u pečkicu da se smeltuje. E sad, meni će trebati puno tih cigala, zato što moram da napravim gomilu refraktori brick blokova. Ovo, refraktori blokova. Znači, 4 te cigle prave jedan blok i sad ću vam pokazati zašto. Mislim, treba će mi kasnije za neke stvari, ali trenutno mi treba za pravljanje charcoala. Sećate se charcoala. Znači, ne može da se dobije normalno u Rotenu. Ne mogu samo da stavim logove u pečkicu i da to bude to. Moramo zapravo da pravimo charcoal kao što bi se pravio u prirodi. E, ovo je jedna od najzanimljivijih stvari u Rotenu. Ovo je i u ovom homesteadu bilo i bio sam fasciniran. Znači, obožavam ovo da radim. Sad ću vam pokazati tačno kako se radi. Uzet ću odavde malo... Ne, ček, imam ovamo. Ovo mi je čest za sve što se tiče drveta i baklje. Da, već sam pravio malo baklje. Treba će mi još, pošto ću cijelu ovu oblast da osvetlim, da se više ništa ne može stvarati. Znači, uzem drveta i onda od tog drveta napravim gomile drveta. Da, znam, jako originalno. Napravimo log pile-ove. I onda te log pile-ove odnesemo u rupu neku. Ja već ovdje imam jednu veliku rupu koju sam to radio pre. Ajde, sad ću napraviti manju rupu ovdje. Znači, rupa mora da bude... A, to sam ovdje već radio. Okej, pomerit ćemo se ovdje gdje nisam to radio. Rupa mora da bude ispod zemlje. I mora potpuno da bude okružena sa blokovima koji ne mogu da gore. Evo ovako, znači imamo 3x3 rupu pod zemljom. I onda ću tu rupu da popunim sa ovim drvećem. I onda ćemo da zapalimo drvo i da zatvorimo rupu. I u suštini drvo će da gori bez kiselnika i da se pretvori u ćumur. Charcoal. Za malo da zajebem stvar. Nisam postavio zemlju, postavio sam šugavi repeater. Ali uspjelo je. Ovo znači da je uspjelo. I za nekih 2 minuta ćemo znati da li je uspjelo. Pošto možda se desi drvo izgori samo, da se ne dobije ćumur, ali valjda ćemo dobiti ćumur. I onda od ćumura dobijamo ono standardno iteme ćumura, odnosno charcoala, i onda s tim mogu da pravim baklje. Pošto kad bi baklje pravio sa ugljem, ajoj, Isuse Hriste, trebalo bi mi puno uglja. Znači, nikad to ne bi uspio da skupim. A sada, dame i gospodo, da vam pokažem šta sam dodao u Rotenu. Dodao sam jedan mod. Zove se eStorage. Rekao sam da ću ga dodati bio još u tipa drugoj, trećoj epizodi, ali sam tek sad zapravo se setio da ga dodam pre nego što snimam
snimao epizodu. A ako vi želite, možete ga dodati, zove se EZ Storage 2. Znači, ima dve verzije, druga verzija može za 1.12 i u suštini je kao veliki mega, mega chest. I sad ću da vam pokažem kako se pravi. Zapravo nije baš lako, treba puno metala. Treba će nam prvo storage core, koji se pravi sa blank boksevima, koji se pravi sa puno drveta. Tako da mi treba puno drveta što već imam. I treba će mi iron. A ja... Fuck, ja nemam baš puno irona, ali tako? Ne, ja zapravo nemam puno irona, ja sam to sve potrošio na stvari. Da, ja moram ići malo da rudarim iron. Ništa, moram ići da rudarim iron, nego da vam kažem da imam jako veliki problem sa hranom. Trenutno smo u proleću, znači još nije leto stiglo. Zima je prošla, kao što vidite, u sred streama, ja mislim da je zima prošla. Ali proleće još nije prošlo, a pšenica raste samo na leto i jesen. Tako da ja već jedno, dve, tri epizode u suštini ne dobijam hranu i mogu da jedem samo ono što sam već imao napravljeno. Nemam više hleba. I živim na bobicama. I ponestaje mi bobica. Tako da ja se nadam da će proleće da stigne, da će proleće da se završi uskoro, da stigne leto. Da mogu da proširim farmu i mislim da ću bukvalno celu ovu stranu dvorišta da pretvorim u farmu pšenice. Pošto moram da se nafarmujem pšenice tokom leta i jeseni, jako puno, da bi mogao da preživim zimu i proleće. Pošto ovo ne vredi od bobica, jedva da imam hrane. Našao sam gomilu ovih buševa koje zasadim i onda od njih dobijem bobice koje mogu da uberem, a ove bobice ne mogu da uberem. Mislim, mogu, ali počnem da umirem. Tako da njih uzimam samo tako, ako baš zacrni, da bi mogao samo da ih polomim i dobijem bobice na brzinu tako. Pošto ovako ću umreti, bukvalno. Trenutno imam zlatni pik, ali zlatni pik iz nekog razloga ne može da lomi zlato. I ne može da lomi iron. Ne znam koja je to logika, pošto kako je moguće da zlato ne može da lomi zlato, tako da moram napraviti kameni pik. Koji će valjda moći da lomi... Ne? Okej. Ni kameni pik ne može da lomi zlato. Ali može da lomi iron. Tako da, jej. Dobio sam jedan iron. Našao sam neki chest. Eno ga goblin, jedan mali. Neću baš da mu prilazim, pošto nisam baš dobro opremljen. Ali... hoću da otvorim ovo. Wow. Dobio sam vrata i merdevine. Neka, hvala. Nabavio sam metala. 17 komada. Ne znam, će mi baš biti dovoljno za sve, ali... bit ćemo blizu, ako niš drugo. I nabavio sam još malo ovog kalaja i bakra, zato što sam ja potpuno zaboravio na nešto. Imamo bronzu. Čovječe, mogu bronzu da pravim već sad. Moram prvo da spavam. A bronza bi trebalo da je jača od metala. Nešto između metala i dijamanta za pikove. Pogledao sam, ima 350 durability, a metal ima 250. Znači, mislim, nije baš kao dijamanti, ali je jače od metala. Tako da više ne moram koristiti metal. I imam puno bakra već i imam jako puno tina. Nisam ga još ni istopio svog, pošto nisam znao za što da ga koristim. Do sad, tek sam sad skontao. Imam 45 tina. Ajde da to sve sad stavim da se smeltuje. Evo ovde. I da vidim u čemu se pravi... u čemu se pravi bronza? Pravi se u crucible. Znači, običan crucible. Ne piše koliko treba. Tako da izgleda ne mora stoked crucible. E, možemo konačno da isprobamo. Naš ovde... Čekaj, šta? Ne mogu ni to da kopam sa... O moj bože, ne mogu ništa da kopam sa zlatnim pikom. Bukvalno je najgori pik od svega. Ništa ne mogu iškopat s njim. Inače, da, svi ste mi u prošloj epizodi rekli da samo stavim hibači na kraju. Nešto sam se istripao, pa nisam to uradio sam, ali da, samo ću stavim hibači na kraju i neće biti problema. Treba mi crucible. Upalit ćemo hibači i stavim ovo. Da li to radi? Da li to radi? Shit, to radi. Samo jako, jako sporo. Okej, o ne, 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 ne,
Kako je moguće tako daleko može zapali nešto? What the fuck? Sad možemo nastavimo. Znači, treba mi storage core koji se pravi sa blank boxom, koji se pravi sa puno drveta. Znači, napravit ću dasaka dosta, štapova već imam, logova imam i napravit ćemo nekoliko ovih blank boxeva. Hteo sam dve odmah da napravim. Onda ćemo napravimo jedan chest koji ne mogu da... Čekaj, šta? Mora da bude baš oak chest. Fuck, to će biti problem. Pošto ja nemam oak. I ne mogu da nabavim oak. Imam... No. Ne, čekaj. Ček, ovo je... Treba mi vanilla chest iz Minecrafta. Samo ću probati da srušim jedno od ovih breza. Pošto 1.12 je... birch wood bi samo trebalo napravi običan chest, osim ako neki mod to nije izmenio. Sad ćemo videti. Znači, običan chest... Fuck! Oh, radi! What? Zašto ne pokazuje u receptu? Radi sa bilo kojim chestom. Ok, super, idemo dalje. Treba mi još 4 chesta da napravimo storage box. Za sad jedan, ako već znate šta radim. Če da provamo napravim od ovog česta. Hoće i tako raditi. Pošto ovo drevite imamo mnogo više. 4 česta, jedan blank box u sredini i... Da, radi sa svakim čestom, ne mogu da verujem. Cool. Znači, modovi su postali toliko kompatibilni jedan s drugim u poslednjih par godina, to nije normalno. I ja još ono, iz starih dana zamišljam kako ovo ništa ne bi bilo moguće. Treba mi još search box koji se Ok, ne pravimo search box zato što se pravi sa bezilion irona i enchantovanim knjigama. Do toga još nismo došli. Ovo su zapravo teški itemi da se naprave u rotanu. Tako da smo za sada gotovi. Treba mi samo storage core i jedan storage box. Kasnije možemo da ih upgradeujemo sa nečim više. Sad ću da postavim storage box i postavit ćemo storage core i imam chest sa 400 slotova. Mogu da napravim još ovih storage boxeva. Znači, prvo mi treba ovih chestova i onda uradimo ovo. I mogu da ih stavim tu. I onda imamo 1200 slotova. I sad mogu samo da uradim ovo. Da sve potrpam tu. Znači, sve ove chestove sad mogu da ispraznim u taj jedan. Verovatno ćemo ga napuniti odma. Već je više od pola pun. Tako da ću morati, idem da napravim još nekoliko ovih storage boxeva. Kasnije možemo da ih upgradeujemo na iron, zlato i tako dalje da budu mnogo veći. Ali za sad ću morati da pravim drvene. Tako da idem da napravim još koji da mogu da stavim sve iteme u storage core. Ostao mi je jedno prazno mesto, ovdje sam me to iritira. Mislim da ćemo sad imati, evo, skoro 3000 itema možda stane. Mislim da ćemo moći da stavim sve. Ajde, probamo. Ovo nije kao ME sistem iz Applied Logisticsa, ovo zapravo svaki item računa kao jedan slot, nije bitno da li se stekuju ili ne. Tako da, trebaće puno slotova. Ok, izgleda još smo i 2000 itema popunili. Zapravo, mislim da mogu sve da stavim odavde. Samo još ovaj čest je ostao. Ali uvijek mogu da napravim još, pošto se bukvalno sa drvetom sve pravi. Vidjeli ste da su poprilično laki recepti. Fuck! Moram još napravim. Evo ga, još 4 sam napravio. Sad bi trebalo da imamo dovoljno mjesta za baš sve. Čak mogu i onaj spoljašnji čest da prebacim ovdje, ali neću, tamo mi je nekako sve lepo sortirano. Samo za to što radim. Idem sada da vidimo da li je naš čumur gotov. Ne znam gdje je bio. Fuck. Evo ga, uspeo je. To je čumur. I sad kad njega polovim dobijemo 10 čarkola. Sa svakim ovim blokom dobijemo 10 čarkola. Izgleda da je uspelo, nije ni jedan blok propao. Nije ni jedan blok izgoreo, svi su se pretvorili u čumur. I upravo sam od toga dobio stack i po čarkovla, što je koliko 6 stackova
torčeva. Ali mislim da će mi trebati još, tako da na streamu ću morati ovo još malo da radim. Svo sam drvo skoro potrošio na ove kutije. Morat ću još drveta nabavim do streama da bi pravili i te kutije za ovaj storage sistem i da bi pravili još čarkola. Takođe, ne znam kad će dođe proleće, 46. dan je. Da li neko od vas možda zna kako funkcionišu sezone u Rotenu, pošto ja gotovo, znači ono, još malo i umirem. Ovo mi neće biti dovoljno hrane da me izdrži. I onda čim stigne proleće, ima da napravim najveću moguću farmu pšenice ikada i da je nafarmujem. Čak ne mogu sa bone mealom da je farmujem. Znači, uopšte ne mogu da farmujem pšenicu, ni najmanje. Šta da vam kažem? Eto, onda ljudi, vidimo se danas na streamu u 6 i sutra na mega super streamu u 5. Tako da, navratite ako želite, ali to bi bilo sve za ovaj video. Kao običan skin, želim lep dan i vidimo se sljedeći put. Konačno nam je pera bezbedan i siguran. Osim oni slajmovi, sugar, oni se dalje slajmovi.